toliko ovdje. Čujete, džangrljamo s ovim šoljicama, pijemo kaficu, doktor Vanja Milošević, ja ginekolog akušer iz GAK Narodni front. I mnogo mi je lepo da uvek kažem Narodni front. GAK nije menjeno ime. A i zašto bi tolika tradicija tako, doktor? Preko 60 godina već sad. Pa mi imamo tu neku pogrešnu naviku i onako da sve što ima tradiciju i što datira iz nekih vremena kojih se svi rado sećamo, da nešto menjamo. Ja sećam i kad je onaj JAT bio u pitanju. Klinika već 65 godina na istom mestu postoji u sve probleme na koje nailazimo zbog lokacije kakva jeste, ali smo ponosni na to ime i mislim da časno nosimo to. Čuvajte ga, doktore, čuvajte ga kako god je to moguće. Prepoznatljivo, verujte mi. Pa ima to, znate kako se menje to politički, neko dođe pa onda za vrijeme Borisa Tadića, ja mislim, sve su žive ulice izmenjali. Da, to je bilo ono smešno, table iznad table. Pa ne znam zašto je sramota da se nešto zove Bulevar revolucija. Pa čekaj, pa bila je ta revolucija, što se borili protiv fašizma. Mape koje su iz 30. neke godine koje još uvijek možete da koriste na osnovu imena ulica. Pa Narodni front, eto, baš ta ulica. Pa šta je tu sramota? Pa narod se borio protiv fašizma. I šta je sad taj narod pogrešio da mu se skine naziv ulica? Dobro, Kraljice Natalije, ali ima tamo neke ulice koje nose neke smešne nazive. Vila Ravioila, idi mi dođi. Narodnog junaka iz bajke Baš Čelika, mislim, otprilike tako na tom nivou. Dobro, idemo ovako. Kad je doktor Vanja Milošević tu, znate da niko ovde nema dlake na jeziku, kako to narod kaže, opet vrlo ovako opisno i direktno. I pričat ćemo uvek nekim temama koje se dogode same od sebe, ali smo nekako ušli u tu priču. Ja ću odmah da pitam, da li granice, da li nauka više ima bilo kakvih granica? Evo sada vest koja ovako jurca planetom, zemljom i obilazi je sa svih mogućih strana, izaziva različite komentare, kontroverze. Rođeno dete sa tri roditelja. Doktore, sad neko će da kaže, pa to neki grupnjak bio. Ne, čekajte. Niste iz onih naših filma, Viceva, Fata, Muje i Hasa. Ne, nije to, znači nije, ja se šalim, možda nesuvislo, ali dogodilo se to da je rođena beba koja ima tri... Genetska materijala. Ajde sad, doktore, šta se desilo? Pa, mladi bračni par koji je imao već tu nesreću da je izgubio dvoje dece zato što je majka nosioc jedne vrlo retke nasledne bolesti, neurološke. Obratila se lekarima, sve se dešava u Meksiku, ali je u stvari lekar iz Amerike, iz Njujorka, koji je detektovao gen za tu naslednu bolest. Posebnom tehnikom su izvukli iz ćelije, majke, znači sačuvali su jezgro kao nosioc DNK, međutim mitohondrije koje su nosioci to gena za tu naslednu bolest koju su uspjeli da detektuju, izvukli su iz te ćelije, uvukli mitohondrije druge osobe koja nema gen za tu naslednu bolest, pričam samo o jednoj određenoj naslednoj bolesti, i takvu jajnu ćeliju su oplodili sa spermatozoidom. Faktički dobili smo tri genetska materijala, tako da u suštini jeste dete sa tri genetska materijala, međutim, otac i majka su... Čekaj, da ima jednog tatu i dve mame. Jesam dobro shvatio? Pa, još uvek se ne izjašnjamo od koga su uzeli te mitohondrije, taj genetski materijal. A možda dvoje tata i jedna mama? Pa, to genetičari vrlo, vrlo lukavo kriju. Međutim, kažem, u medicini postoje strogo medicinske indikacije kada treba nešto uraditi i kada je to opravdano, kao što je ovo slučaj. Međutim, plašim se te zloupotrebe koje će uvek se dešavati, jer i ti genetičari, i ti doktori, i ti biohemičari, svi su to ljudi od krvi i od mesa. Znate, mi smo uslovno, kažem, skloni da sve što je korisno i što je lepo, kao što smo počeli emisiju sa nekim lepim temama, lepe nazivi ulica, lepe zgrade, lepe ustanove sa tradicijom, vi iz jednog razloga to promenite. Tako i ovo. Plašim se tih zloupotreba, jer, znate, da to
sutra ne bude praksa, pa ne znam, majka poželi da je dete nema crne oči na muža, nego hoće plave oči na nekog, neko ko je sa slike ili neki skandinavac, pa će poželiti možda gen za tu vrstu i boju oči. Plašim se tih zloupotreba, nadam se da ih neće biti, ali plašim se da me praksa ne demantuje. Je li ovo igranje Boga? Pa sad, to je onako malo i filozofsko pitanje. Ako je to bilo u svrhu toga da se pomogne toj porodici, da se rodi to zdravo dete. Sad, znate šta je tu sad najveći problem? U toj genetskoj mapi vi imate detektovan gen za tu određenu naslednu bolest. Ali vi ne znate, siguran sam, šta ste tim genetskim materijalom od donora možda uslovno dobili. Tako da možda ste sprečili, da se takva jedna retka, teška bolest manifest je klinički, ali možda ima nešto gore, možda je nešto i teže. Pa šta li se ja kažem, možda je glup, daj meni ruku, to bi... Pa jeste, otkud znate. Možda je super genijalan, možda je glup, možda... To mora da bude... Možda nema duha dovoljno. Znate šta je ceo problem? Da to mora da bude strogo kontrolisan. Kako, doktore? Sami ste rekli da je to praktično nemoguće. Pa znate, to je sad ono večita priča i oko... Nema ovu bolest, ali možda ima nešto drugo. Pa znate, vi sad imate nekako ta tranzicija, emancipacija žene je dovela do toga da svi se pozivaju na neka prava. Vi imate sad mogućnost da žena raspolaže pravom na svoje telo koje niko ne spori. Ajte tu. A onda dođete u situaciju da, i to je čitava sad isto, da li je to filozofska ili praktična tema, da li žena ima pravo na abortus ili ne. To vam je isto to. Neko će reći žene apsolutni korisnik i nosio sprava na svoje telo i samim tim i na dete. E pa da li je to samim tim? Pa znate, to je, ja slikovit uvek kažem, to vam je kao kada bi žena, zdrava žena, pričam jer vi abortusom otklanjate nešto što je zdravo tkivo. Vi dođete u situaciju da hoćete da se pojavi ispred vas pacijentkinja koja želi da joj skinete, recimo, otmete slepo crevo, jer se plaše da će u neko dogledno vreme možda imati mogućnost. Pa recimo krajnike. Ili recimo, što je najgore, dojku. Pa eto, pričamo zdravim organima. Ađe, ne, želi je to preventivno. Drugo je prevencija, ono o čemu mi pričamo, prevencija u stvari i suština cele borbe protiv nekih bolesti. Ona imala jako opterećenu anamnezu. Između ostalog, nisu se doktori odlučili samo što je ona imala opterećenu anamnezu tetka, majka, sestra, koja je jako bitna. Međutim, već su se u nekim najavama testova pojavile neke ćelije. Pa je to urađeno. U Americi medicina, kao i svuda, nije tako, znate, uprošćena stvar. Pa neko dođe pa traži. Nije to estetika. Ali hoću da vam kažem, vi dođete u situaciju da vam pacijentkinja potraži uslugu za koju smatrate da se kosi sa vašim načelima i vašim moralom, na kraju krajeva sa vašom profesijom. Mi smo lekari dužni da uradimo sve što je u interesu zdravlja te žene, pa čak i kada smatramo da je ona protiv toga, da vam ne pričam kakve sve situacije, na kakve sve situacije nailazimo kada trebamo ženi da pružimo, recimo, hitnu, neizbežnu pomoć, a ona je protiv primanja krvi i derivata krvi, a stanje urgentno. Znači, znate, ali profesija lekara je takva da vi stalno imate imperativ da je interes majke, interes žene iznad svega ili interes deteta. Tako da se ja ne slažem to da ona raspolaže samo svojim telom i da iz takvih estetskih više razloga želi da joj se otkloni. Moram da čak kažem, bila je jedno vreme pomama i u svetu da su oni kod bilo kakve hiruške intervencije koja zahteva otvorenje trbuha, pa su radili te apendektome, znači skidanje slepog creva, pa su ustanovili da komplikacije koje nose takve na izgled hladne operacije su mnogo velike. Sve u svemu. Ništa u organizmu nije suvišno, ništa nije tu zato što... Bez veze. Ne treba. Tako da, ajde da budemo strogo i praktični, i pragmatični. Zdravlje se najčešće koristi kao izvor svih
celokupne sreće. Zdrav čovjek ima milion želja, a bolestan samo jedno, da bude zdrav. I onda plašim se da se zdravlja setimo samo kada mi je ugroženo ili kad se ovakve stvari dešava. A još jedna stvar, evo, otišli smo daleko. Ja sam danas, dok smo časkali ovdje, pročitao da smo po ugroženosti 7 najčešćih bolesti, a to su kardiovaskularne, bolesti kičme, dijabetes, depresije. Mi smo otprilike prvaci. Hoćemo da pravimo doček ispred Skupštine. Pa da, i za takve osobe. I to, znate, paradoks je da nas, recimo, po pitanju kardiovaskularnih bolesti, kaže svakog sata 6 osoba u Srbiji umire ili ima fatalne posledice, a za to smo najčešće sami krivi, način života, stres i sve ostalo, jer pogrešno je da se misli da to samo stare osobe mogu da zarade ili da sleduje samo njih. Sve mlađih ljudi, evo, krenite jednom hitu pomoć, vidjet ćete, u urgentnom centru su uglavnom više mlađi nego oni stariji. Tako da, plašim se da po pitanju zdravlja smo sve neke granice prešli, ako se ozbiljno ne uzmemo u pamet i ako nešto ozbiljno ne učinimo, crno nam se piše. Crno nam se piše i zbog toga što mediji, gotovo svi mediji, elektronski, ovi štampani, se bave smrću i favorizuju smrt. Ja to sad kažem i stojim iza toga. Nikola i Stefan, dečaci koji su se udavili, znači naslovne strane su takvi. Političar naručio ubistvo Zorana Đinđića i tako dalje. Smrt je roba na ceni. Znači, bave se smrću. Bave se najstrašnijem načinu, u svaki način. Retko ko priča o afirmativnim stvarima, o životu, o novom životu. Tu smo da kažemo, e pa ima i ova strana medalje. Spremili smo film, dragi naši gledalci i gledateljke, naravno, da god da ste, sada će ovo biti štivo za vas, koji se radujete životu, koji možemo da budemo svesni, se događaju razne loše stvari, ali hajmo malo na toj kosmičkoj vagi da napravimo neku... Plašim se da smo retki, ako nismo jedini koji pričamo o tim afirmativnim stvarima, stvarima koji su u stvari esencija svega ovog što se dešava, jer neko je lepo rekao, sve ovo divno, krasno što se radi oko nas. A evo, samo jedan naslov. Ali ako ne bude nas, onda će sve ove priče biti izlišne. Neće imati niko da se vozi tim putevima. A kako da tumačimo? Sad ovo nema veze sa smrću, a možda ima. Možda će neko dobiti infarkt zbog ovakve lažne vesti. Pogledajte ovo. Kaže, nesposobne budale. Ja često ovdje govorim i dobijamo izveštaje iz koridora Srbije. Nama tu naša koleginica, gospođa Pavlović, šalje redovno. Mi gledamo kako to niče, kako ide ta kičma buduća kroz Srbiju u čak 3 pravca i 2 tamo, koridor 10 ka Makedoniji i ka Bugarskoj, jedan dole koji ide sada koridor 11. I sad vidite šta piše. Nesposobne budale, oni su našli sad razlog zašto kasni koridor 11. A ja znam, a znate i vi, vjerojatno ako ste gledali ovaj program ranije, pojavila se ogromna voda i to je jako teško bilo sanirati. Ruše nove tunele jer su niski. Šteta 4 milijuna, već su oni, to i na unutrašnjim stranama, preko 20 strane, pišu ovo. Sada hitno ljudi odlaze tamo i ja mogu da kažem da će uskoro stići najbolji mogući demanti tako što će ti šleperi koji navodno ne mogu da prođu kroz te tunele i te kako moći da prođu, a ja ne znam čemu, evo vidite, znači kad nema nikakve senzacije, mi ćemo da izmislimo, pljunut ćemo neke ljude koji tamo vredno rade po ceo dan, nećemo snimiti to afirmativno ili barem realno kako jeste, nego ćemo da napravimo skandal neviđen, a laž da ne može da bude grđa. A znate zašto nam se to dešava? Mi smo u principu vrlo sumnjičavi. To je interesantno. Evo sad počeli smo priču o genetici. Ja se plašam da u našem narodu postoji nešto što moramo kao način života da izbegnemo, da u sve a priori sumnjamo. Evo ja ću vam reći vrlo konkretan primjer. Ja iskreno nisam do nedelje imao tu priliku ili sreću da se spustim dole na Savu. Evo, sticam nekih životnih okolnosti koje mi se dešavao i nisam imao tu neku priliku. I u nedelju sam popodne prošetao. I mogu vam reći, evo iskreno, ja sam o tome pročaskao i sa svojim kolegama, ono izgleda vrlo lepo i pristojno. Evo, verujte mi, ja nisam deo nikakve priče. Ni zavere, ni za, ni protiv.
Ali samo da je očišćen onaj deo. I sreo sam neke divne ljude tako koji šetaju neku decu sa kolicima. Pa i ja sam šetao. I, znate, očišćena Sava, deo Save. Pa obala. Lepo će, ljudima se šetaju. Vidi se da se tamo kranovi gradi, se to je došlo do nekog četvrtog, petog sprata. Ali samo da se očistilo ono. I da se neko zelenilo posadilo. Su se sklonili oni čamci, brodovi. Znate, tu ima, kažu, ja gledam ti remorkeri ili kako se već zovu, koji čiste obalu. To su kranovi, to su dizalice koje vade neko, zarađale neke olupine brodova i Save. Imate ovamo jedan deo koji očiće skoro do Savske ulice, koji samo da se zasadi, da se izravna. To je kao ono kad je bilo ispod Gazele. Da. Ili ono kod Delte. Pa, vi možda i nemate sad materijalnih mogućnosti, sticem okolnosti. Da, se vodi kontinuirana akcija. Ali da se očisti i da se zasadi, pa je dovoljno. A mi na prirodi imamo tu neku osobinu da u svemu lošem, kad hoćete vi nešto loše da primetite, vi, znate, vi se uhvatite zašto je ovdje ova tačka. Da bilo šta, ne. Doktore. E tako, kad hoćete nešto dobro da vidite, vi afirmativno pričate o tom dobro. Pa dobro, nema veze, ajde da budemo makar realni. I taj Novi Beograd se gradio pre 60 godina, pa je bio jedna, mi smo to zvali prerija, bio pesak. Dve, tri zgrade bile. Bio Siv, bio Hotel Jugoslavija, pa ništa. Merkator, sve ovo drugo, ovi blokovi, pa to sve posle nastalo jedno po jedno, sad je to Velegrad. A ni od čega se krenulo, konjska konja, zaprege su donosile zemlju, doktore, pa nas kukali smo i na ovaj most novi, ali on ipak znači, to puno znači, posebno ljudima sa brda, sa Košutnjaka. Rakovčani i sa Banog brda slave most, kažu... A ovi će iz Ovče verovatno reći, ali su dobili i oni. Dobili su i Ovče, Borče, dobro. Dobro, ajde vi sada, malo smo ušli u različite teme, to doktor ja praktikujem ovako, to smo specijalisti. Časkav uz novine. Uz kaficu, časkav. Ajde vi, dobar dan. Dobar dan. Odakle zovete? Iz Beograda, Goran, veliki pozdrav. Gorane, šta vi kažete? Pa što da kažem, evo prvo da ne volim da se izvinjam, nemoj da shvatiš lično, molim te, nije bilo uvreda, samo smo podležni svi kritici, prvi ja, niko nije savršen sem Boga, nemoj da shvataš onu kritiku lično, znači podržavam te što si video medije mračno, samo sam ti htio da pokažem da budemo svi realisti. Eto, to je toliko o tebi, a doktoru veliki pozdrav. Da slavimo život iznad smrti i jedan predlog i treba se zalažu, njihova odgovornost je velika za seksualno zdravstveno vaspitanje, to uvesti, za to se zalažemo i nama je problem ne samo medicinski ni etičan, nama je problem celo društvo, ali ne bi sad kritiku, pošto su svi osjetljivi na kritiku. Što? Slušajte da vam kažem nešto, ja sam srećan, zaista srećan kada neko uputi korisnu kritiku, jer se uči dok si živ. I onda bih voleo, zaista to iskreno, nije sad ovo nešto, sad ja tu nešto pravim neku priču da bi to okrenulo svoju vodenicu. Naprotiv, svaka korisna kritika je korisna. Pa htio sam da vas uputim samo na taj put. Ja sam se bavio novinarstvom, bio urednik 90 i znam kako sve funkcioniše. Rekao sam da nema ništa... Samo trenutak, a konkretno, šta mislite da je moja greška? Molim vas, pa mi reći. Pa ne, htio sam samo da imate izbalansiran stav, da ne dovodite, na primjer, afirmativno ko neko samo podržava... Ma ne! Nego i da od druga strana da se čuje. Jer vidite, kad krenemo od Vidikovca, od pijace, kad krenemo od opštine, znate sami koliko ima problema prljaštine i neredi kamere, gde se događaju stravične automobilske nesreće gore... Ma ja to stalno pričam, pa jutro znam je ubijena budala. Hvala što je krenula kontrasmeru Borskom. Bravo. E takve male stvari, one gde smo mi rođeni u ovom gradu, znate nam fale, ovo što kaže doktor, lepo je to videti, apsolutno podržavam premijera, krenemo od kuće, od zgrade, to su sve elementarne stvari, ljudi nama ne rade osnovne službe, da ne kažemo, mislim, doktore, hvalim, težak je posao, ali primarne službe, što kaže premijer, od toaleta, od nadalje, od onaj doktor sa Palilule koji je rekao ujutro razgovara sa pacijentima od 8 sati, da čujemo, da stavimo telefone za kritike, hoćemo u Evropsku uniju, ja sam živeo tamo, ljudi, mi nemamo osnovno, elementarno, kućno. Moramo da imamo telefon za kritiku, za sugestiju, za drugo mišljenje, ne ja, pa ja, Bog. Pa evo imate samo da kažu o seksualnom vaspitanju, konkretno, znači, i
nama fali to, kažem još jedno, materijalni resursi za socijalno zarađanje. Doživećemo sudbinu kao ove nordijske zemlje, Nemačke, gde su 90 godina, nema rađenja. Preplavit će nas stranci, bit ćemo manjina. Zašto? Ne ulaže se u tome, u tome treba da se govori. O novcu, nažalost, novac, ali fondovi za populaciju, za rađanje. Hvala vam puno na uključenju na ove što ste rekli. Postoji taj telefon, zove se 265-0485, ovaj telefon. Otvoreni smo potpuno u tom smislu. Ja mislim da demokratska varijanta ne postoji u regionu, a ne samo u Srbiji. I možete, evo, vi ste se sad javili, mislim da je to prvi put, i rekli ste, otvorili ste nam dušu. Hvala vama na tome. Ako ste tu još uvek, ako niste, još jednom se zahvaljujem. Divno. Ja mislim da je kolega novinar u pitanju, ako je tako rekao, da se bavio novinarstvom. U svakom slučaju, hvala što ste ovo rekli. Trudim se, maksimalno se trudim da ovde dođu ljudi sa različitim stavovima, odnosno da svako ima svoj neki način razmišljenja, odnosno svoj stav o nekim temama, ali ja na to ne želim da utičem, pa se to nekom dopada, nekima ne. Evo, juče je bio tu gospodin Aleksandar Radić, jedna se gospođa javila iz Kragujevca, pa ga je teško iskritikovala, druga se odmah javila, pa ga je odlično hvalila. Pa, znate kako, tu teško da možemo da ispilotiramo. Evo, ajde sad vi da se javite, pa polako da krenemo, pa koliko stignemo da emitujemo taj film o rađanju, da se posvetimo malo životu, a ne samo smrti. Da vidimo ko su ti zlikovci koji, tako mala bića koje se rađaju kasnije, na sve moguće načine, ali tako baš, na sve moguće načine gleda da eliminišu iz spiska živih na ovoj planeti. To je ona crna strana. Ajmo mi malo na tu svetlu stranu, ali pre toga vi. Izvolite. Halo? Dobar dan. Izvolite, dobar dan. Halo? Čekajte, sad ću se. Zagrtnut ću se, dobar dan. Pratim vas svaki dan, zovem iz okoline Bijeljine. Hvala vam puno na tome. Izvolite. Gledam vas svaki dan. Hvala vam. Htjela bi samo doktor da postavim jedno pitanje. Izvolite. Imam snajku koja je se porodila, ali se bojim, pošto je otac njen imao šizofreniju, da li ima tu neke veze? Otac snajkin? Ili otac deteta? Otac. Otac snajkin, otac je imao šizofreniju. Je tako? Jeste. Dobro, i sad se bojite za dete, ili tako? Pa bojim se nasledstva, ne znam kako to funkcioniše. Koliko je snajka trudno? Porodila se. A porodila se? Nisam baš... Kiše, porodila se, da. Da vam kažem nešto, u trudnoći se takve stvari, i ne samo takve, nego s posebnim prenatalnim testovima otkrivaju. Znači, postoji čitava paleta metoda od onih manje invazivnih, double i triple test, ultrazvučnih naravno pregleda, do onih invazivnih, to su amniocinteza i kordocinteza, u manji trudnoćna biopsija čupica, kojima se otkrivaju većina genetskih, a i ostalih bolesti. Što se tiče ovog vašeg konkretnog pitanja, ako se snajka već porodila, tu je što se te prenatalne dijagnostike već kasno, ali postoji čitav niz testova. Klinička slika će to pokazati. Može se uraditi genetska mapa. U svakom slučaju da se dete javi, pedijatri će to u observacijom kliničke slike verovatno moći da otkriju. Ali kažem, u trudnoći takva stanja, a i druge bolesti, zato mi stalno i apelujemo, posebno jednu emisiju ćemo vjerojatno samo i o tome posvetiti, da postoji minimalno invazivni ili skoro neinvazivni testovi prenatalni kojima možemo sa sigurnošću, baš na osnovu ovog o čemu smo pričali, na osnovu DNK iz krvi majke, da otkrijemo, znači jednim običnim ubodom igle, znači uzimanjem uzorka krvi iz majke, da otkrijemo sve eventualne ili većinu genetskih mutacija kojima može da je izložen plod. A što se tiče ovog pitanja, prethodno slažem se sa gospodinom koji se javio sa Vidikovca, nadam se da je sa Vidikovca, bar sam tako shvatio. Znate, mi imamo isto jedan podatak poražavajući,
koji sam skoro čuo da u jednom mestu, ne tako malom, u Srbiji 20 godina nije otišao momak u vojsku. Znate, 20 godina znači da tu nije bilo dece. I sad mi pričamo o nekim velikim temama, a zamislite, paradoksalno vas život demantuje da 20 godina, pazite, to je jedan ogroman period, vi niste imali momka koga ste poslali u vojsku. Strašno. Da ne pričamo o tome da u 130 opština, u 168, mi nemamo taj prirodni priraštaj takav da nemamo popunjene odelenje. Znači da nema, da se više umire nego što se rađa ljudi. Tako da, znate, e, to je ono čemu mi treba da pričamo i što treba bude imperativ naš. Jer to su problemi koji su nasleđeni. Niko nije, svi smo mi svesni da to nismo, za tu situaciju nismo ova generacija krivi. Ali to je nešto što se dešava unazad decenija, a rešenje tog problema će opet biti na jednom dugačkom štapu. Ali mora neko da... Ali to mora da se krene, jer ti problem... I zato je ono, to nije praktično tema ni za novine, ni za našu možda trenutnu vlast, zato što misle da je sav problem u, eto, u tim nekim, ja kažem, dnevnim iskušenjima. Ovo je nešto životno. Znate, 2030. godine nas će biti 1.600.000. Mislim, 2050. poražavajući, svešćemo se na nacionalnu manjinu u sopstvenoj zemlji. Znate, to su... I svi misle da to za 50 godina nas neće biti, pa onda bit će naše dece, dece naše dece. Ako se tako ne razmišlja, plašim se da smo u velikom problemu. Nemojte da više dozvolimo da učiteljice dobijaju otkaz. Da, strašno. A to se događa, doktore. Strašno, zato što nemaju... Nemaju odelenja, nemaju popunjenosti i onda se događa to da učiteljice postaju tehnološki višak. Ljudi, to je strašno. Užas. Ne kažemo mi, evo, obojica se slažemo. Videli ste. Nije to sad se desilo. To se decenijama urušavalo, nebriga jedna, bela kuga dostigla vrhunac. U tom smislu, proizvod svega toga jeste, nažalost, i taj višak radne snage učiteljske, pa to nije normalno. Dakle, to mora da se spreči. Ajte sada vi još, pa ćemo polako krenuti, pa koliko budemo delova emitovali, doktore, ako treba u nastavcima. Ali ćemo sigurno da se bavimo životom više nego smrću. Ajte sada vi, izvolite. Halo. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Zovem iz Beograda. Je li može jedan pregled kod doktora? Može, kako da ne. Pa evo kaže doktor, može. A kad ja mogu doći? Evo, sutra u 10 sati imam ambulantu. Kako se zovete, oprostite? Kako je vaše ime? Zorica. Zorica iz emisije Uz jutarnju kafu. Tako vi recite. Ali nije ovo pravilo. Nemojte sad svi da... Samo da vas pozdravim. Želim vam sve najbolje. Svaka vama čast. Zorice, sutra u 10 sati, GAK Narodni front. Hvala, svaka vama čast, i doktoru, i vama, voditelju, i televiziji našo. Od srca vas pozdravljam sve vas. Hvala. Pa i mi vas. I hvala vam za sve. Ja samo da podsjetim naše gledateljke da u našim domovima zdravlja rade vrhunski ginekolozi. To ne kažem reda radi zato što je to kurtoazno ili kolegijalno, nego zato što su to stvarno iskusni, vrlo iskusni ginekolozi koji mogu većinu stvari, bar oni koji se rade u tim primarnim, u primarnoj zaštiti, da se njima obrate, jer, znate, da ne bi došlo do zagušenja, na klinici se rade mnogo ozbiljnije stvari, porođaj i velike hiruške intervencije i operacije, a za većinu stvari, odgovorno tvrdim, lekari u domovima zdravlja to mogu sa velikim uspehom da reše, a onda je i jednostavnije za pacijente, jednostavnije za nas. Tako da mislim da tu treba tehnički da se organizujemo. Doktore, tiče se i regiona također. Pa da vam kaže nešto, ponosni smo na tu činjenicu što smo regionalni centar, što nama gravitiraju bukvalno sa svih prostora i bivše Jugoslavije, ali ne samo bivše Jugoslavije. Neretko imamo pacijentke koje dolaze iz susjednih zemalja, iz zemalja Evropske unije, u šali mi to kažemo. Naši idu i često traže medicinske usluge u inostranstvo,
upravo zbog toga, i to su operacije koje su basnoslovno skupe, koje iziskuju silna materijalna sredstva, animira se cela društvena zajednica, pokreću se akcije. Znate, te operacije neretko koštuju iznad 150-100 hiljada, to su ogromne sume. A onda, znate, vidio ste situaciju da skoro onako ili retko se negde kao fusnota objavi da se danas na našoj neurohiruškoj klinici rade najsloženije operacije na mozgu. Da su došli vrhunski neurohiruzi iz Italije da i uče i rade sa našim neurohiruzima. Znate, ponekad jedno od naših zabluda velikih je da je sve bolje i slađe kad se ode vani, a samo plašim cipele se, u trstu, za drugo plašim, nije. Plašim se da baš i nije tako. Samo cipele u trstu. Jer, da vam ne kažemo da puno lekara, doktora koji dođe u naše zdravstvene ustanove, pričamo o kvalitetu rada i impresioniran. Ne pričamo o tome kakve su nam sale, kakve su nam bolničke sobe. Međutim, verujte nam, skoro da nailazimo na divljenje svojih kolega koji odu impresionirani i sa ponosom ističem da većina od njih kada dođe ovde ima i od koga da uči i ima šta da nauči. Prvi deo filma, tri dela postoje, da bi to bilo lakše odgledati. Tri dela filma pod nazivom Od začeća do porođaja. Ovaj prvi deo, naravno, danas, ako stignemo još jedan, da, ako ne, onda ćemo u nastavcima našeg druženja da to gledamo. Kažem, da, generalno se više posvećujemo životu nego smrti. Gledamo da to što je moguće smanjimo te procente koji su užasni, pogotovo kada su te ženske bolesti u pitanju. Doktore, evo kreće polako taj film. Taj najčudesniji moment u kosmosu. Da sad smo u toj materiji da ovo što se sada dešava, samo jednu kratku paralelu, ovo o čemu film je krenuo tako što se oplođena jajna ćelija već, znači, formirana, usađuje u materičnu sluzokožu. Ono što je često pitanje naših gledateljki, a dok traje film, hoću da im objasnim, ne razumiju šta je fenomen i šta podrazumeva vantelesna oplodnja. Da jednom to za svakdo onako račistimo. Znači, sve ovo što se dešava sad u prirodi, što vi sad uspevate da gledate, se inače u laboratoriji, znači u nekim uslovima koji su izvan materice, mogu isto odraditi. Znači, taj moment kada se oplođena jajna ćelija, znači kada dolazi do oplodnje jajne ćelije spermatozoidom, može da se desi in vitro, znači izvan organizma, i da se onda takva oplođena jajna ćelija ubaci u materiju. Suština razlike između prirodnog začeća i vantelesne oplodnje, jer to često pitanje, upravo u tome. Sve ostalo ide svojim tokom. A to je da, evo sada, ovo što vidite na ekranu, to je već pupčanik. To je ono što je najvažnije, da plod i ono o čemu mi pričamo, svu ishranu dobija preko tog pupčanika, znači iz posteljice. Ovo je već neka skoro 12. nedelja kada vidimo da je, i mi to kažemo, da beba, to je fetus, u tom trenutku ima završena organogeneza. Znači, svi organi su već formirani i sada samo ono što je važno, znači da, između 10. i 14. godine, ovo je bilo već 12. nedelja, evo vidite, beba već liči na bebicu, na dete. 12 nedelje je završena organogeneza i do tada mi ne praktikujemo bilo kakvu upotrebu, normalno pod uslovom da je trudnoća sve u redu, lekova, pomoćnih sredstava. Zato piše nije za trudnicu. Nije za trudnicu, upravo zbog toga dok se ne završi organogeneza, svaki ginekolog ima jednu onako dozu opreza, jer sve što žena, to jest majka, popije i što majka koristi, a to se posebno odnosi na alkohol i na duvan, apelujem i ovim putem, prolazi kroz krvotok, znači kroz pupčanik, posteljicu i kroz pupčanik ide do fetusa. Prvi pokreti ploda, ono što je najvažnije, ovo je deo prvi trimestar trudnoće koji je za ženu, osim što dolazi do vidljivih fizičkih izgleda trudnice, često prate dva simptoma koje malo otežavaju život trudnicama, to je
muka, gađenje, često i povraćanje. Ali kako, to nije, nije to koncentru da, noće. Taj fenomen. Međutim, postoje čitava paleta tih antiemetika i uopšte sredstava koji mogu da ublaže, bitno da ublaže tu kliničku sliku. Ovo sada već ulazim u drugi trimestar. Često me žene, trudnice, pitaju, mi ginekolozi trudnoću inače delimo na tri trimestra, a prvi trimestar je, kažem, do 12. nedelje, kada je on važan zbog toga što osim tih fizičkih prvih znakova trudnoće, povraćanje i svega ovo što ide kao nus pojava tih trudnoća, ulazimo u drugi trimestar između 12. i 14. trudnoće, kada se većina tih i onih preinvazivnih, prenatalnih testova, a i ovih invazivnih amniociteza, kortocenteza, rade, da bi se ta dijagnostika apsolutno sprovela, jer ovo što često izaziva strepnju kod trudnica, a to je strah za sebe, ali pre svega strah za plod, je opravdan i mi u tom pogledu izlazimo u susret svim trudnicama jer moramo da razumemo taj... To je onaj trenutak kada se mame hvale tatama da se kaže pipni. Je li to ono kada prvi pokret iz šutiranja iz stomaka? Ploda i je se završetkom drugog trimestra kod onih više rodki, to je već u 12. nedelji. Kad tata nastane glavo na stomačić. To je taj čujeni fenomen kada pacijentkinje prvi put osjeti nešto živo u sebi i to je taj fenomen koji posle prati do kraja. I tako da. Ajte sada vi da čujemo vas, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Drago mi je da je ponovo gospodin koji zaista je izvanredan u svom poslu, ali bih ja stavila jednu primjedbu. Dajte ljudi da pričamo malo više kad imam to o tome zašto se ne rađaju deca. Čujem sada taj podatak da ćemo brzo nestati kao Srbi, ili tako? Da, to smo čuli. Ali pazite jedno, vjerovatno ste čuli i vi i doktor. Naše mlade poznate ličnosti, ne rađaju decu, nego se ostvaruju kao majke. Molim vas taj izraz. A, to mislite, da, ostvaruju se, da. To je, mislim, dok su žene rađale, mi smo nekako napredovali, bilo nas. Sad se ostvari kao majke. Sad se ostvaruju kao majke. Vode računa o svemu. A nije tačno, karijera. Ja ću samo navesti Mirku Vasiljević kao primjer. Mlada, tri deteta, karijera ide dalje. Glumica Vasiljević Mirka. Da, Mirka, da. Prema tome, znači može sve, nego gospođe neće da rađaju, da pokvare liniju. Neće. Vode računa o tome da se drži dijeta, zato sve više imamo dece. Odakle mi zovete, oprostite? Zove mi Smedereva, okolina Smedereva. A znate zašto vas to pitam? Svaki čas vas. Pa zato što, kad gledate malo i ta razmišljenja, pokušamo da shvatimo da li je to jednako i tu i u Nišu i u Australiji, jer nekako mi se čini da to mišljenje je generalno isto. Isto svuda. Pa da, zato vas pitamo odakle zovete. Drago mi da se zovete Smedereva, kako je ovog jutra tamo kod vas? Lepo sunčano, ali je malo prohladno, nije tako loše. E sad, doktor će imati, nemojte da prekidate vezu sa mnom. Neću. Prvo, ako mi dozvolite, koristit ću ovaj vaš izraz, zato što mi se strašno svidio. Žene ne rađaju, nego se ostvaruju kao majke. To je paradigma sve ovo što nam se dešava. Ja često u šali znam da citiram jednog velikog momu kapora koji je onako u jednom u našem druženju rekao nešto što mi se strašno svidjelo. Naše žene, kada bi mogle, one bi rodile pola deteta. Onako pežurativno da sve reše, da se sve namesti u životu, a to često ili vrlo retko se ne dešava. Pa onda iz tog razloga, ovo vi o čemu pričate, ima još jedan fenomen koji je skoro neprepoznatljiv. Mnoge mlade žene, što se dotiče životnih okolnosti, kažem, posao, egzistencija, sve ono jurnjava, se na neki način usuđuju ili se dešava nešto što je meni nezamislivo. Znate, te privatne klinike po svetu često nude banku jajnih ćelija, banku spermatozoida. Evo, ja smem to i da kažem, već ima par pacijentkinja koje su došle sa trudnoćom, koja je začeta u nekim privatnim klinikama van ove zemlje. Sreće što je to kod nas još nije zaživjelo sa embrionom koji nije genetski ni njen ni od muža. Daleko bilo začelo u banci. I sad znate šta je sad paradoks?
Vi po žene, iako ima skoro 40 godina, po svoj priči bi trebali da je podvrgnete svim testovima, jer po godinama pripada visoko rizičnoj trudnoći. Međutim, ne znate da li je ta oplođena jena ćelija, taj embrion, uzet od nekog koji je imao 20 godina. Pa šta ćemo sve? Tako da onda izlično raditi to. Mislim, praksa pokazuje strašno jedan trend da ovo što je gledateljka divno primetila, da nam je sve važnije od toga, a plašim se kada nam sve to što je važnije jednog dana izmakne ili kada se i ostvarimo, onda shvatimo šta ostvarimo je... Ostvarimo se kao otac. Shvatimo šta je važno. Jer... Mogu još nešto da dodam? Ajde, ajde. Doktor to pozna, zna, a i vi, gospodine Pavloviću, znate Každe. Dobro. Žene su ranije rađale negde od 18. do 25. 6. Jel tako, tako je to bilo? Tako, tako je. Sada duplo starije rađaju. Pa ja bih ukinula svaku mogućnost veštačke oplodnje. Draga moja, mogla si da rodiš, zašto nisi? Čas, ti su zvećima gde ne može. Sad se svi oslanjamo na to, živeću kako ja hoću, a kad imam 40, onda ću da se ostvarujem kao majka. Evo, sad ću vam još jedan podatak dati. Često me mlade žene pitaju, mlade, relativno mlade, znači to između 25 i 35 godina, sa ogromnim zdravstvenim problemom policističnih jajnika. I često me pitaju šta je uzrok tome. Znate, toliko jednostavna stvar, onda ja pokušam ovako da im objasnim. Vaša baka je u 30. godini makar 5 porođaja imala i 5 godina dojenja. Znači, to je period kada jajnik apsolutno miruje. Znači, u trudnoći i nakon trudnoće jedno komotno stanje za jajnik. I sad zamislite paradoks. Vi imate ženu sa 30 godina koju je jajnik 10 godina, pričamo o našim bakama, 10 godina mirovo. Imate našu mladu ženu sa 30 godina koja je dobila menstruaciju sa 15-14 godina i koja 15 godina radi jajnik svakog meseca. Mučeni jajnik. I najbolji motor, bio Rolls Royce, ja sad onako malo to pojednostavljujem, ima rok i vreme trajanja. Znači, nešto nije beskonačno. Do generalke, doktore, i sad, do generalke. Taj prirodni odmor koji se dešava, znate, ništa nije slučajno što su naše bake, ja stalno potenciram to, radile i čuvale svoje zdravlje tako što su se oblačile drugačije, što su se hranile drugačije. Je, iskreno, ajde, setite se na prstima jedne ruke, možete da izbrojite koliko vaših majki ili baba puši. Sad, skoro svaka mlada osoba... Sad se trči uzbrdo, cigletu, ja to gledam i ne mogu dođe sebi. To su devojčice od po 12-13 godina strašno, koje se kriju strašno. Od roditelja koje u školskim dvorištima vjerovatno na svakom odmoru zapale. To je in, doktore. Bilo je, znate, ono čega se pametan stido nekad, sad se... Budala ponos. Jeste tu još uvijek? Niste više tu, ali pretpostavljam da je berba grožđa u punom jeku. Grožđa je zdrava hrana, hrani mozak, evo, mi svaki, pravi se divno vino, a vino je, znate šta, u vinu je istina. Svaki put nešto novo saznam. Jeste čuga? Gledajte kad divno to rekla. Kako ostvarila se kome. Komak, znate, nije se rodi, porodila. Mi pričamo o nečemu što je, vraćam se na početnu temu. Sve što je prirodno počinje da se na neki način ili mi pokušamo da izvitoperimo, da to onako banalizujemo, da to nekako okrugo pa na ćoše, da, znate, nešto što je sasvim normalno, žene predodređena, nema niko da mi zameri, da bude majke. To je najsvetija njena uloga i funkcija u životu. Sve ostalo je beznačajno, ne kažem nebitno, ali u odnosu na tu veliku, krupnu ulogu u životu, znate, sad ona se ostvaruje kao tehnički direktor, ostvaruje se kao sportista, ostvaruje se kao umetnik, sve to jedno. Ali majka, rođena je da bude majka. E, ovako. Predlažem da medijski napravimo jednu ogromnu akciju gde će učestvovati svi mogući mediji, osim štampanih, jer oni to, kod njih to nema veze, ali radio programi i televizijski programi od, recimo, 10:30 do 11:30 da puštaju nežnu muziku, tihu, nikakav program, ni ovakav, ni onakav, samo, recimo, neki akvarijum i neka priroda, nešto mnogo lepo, onako, sumrak, zalazak sunca, izlazak sunca i tiha ambientalna muzikica, pa da vidimo, znači da bude a jedan bele kuge. Jedan moj divan
profesor. Posle toga program. Ajde, sad nije možda zgodno da ga imenujem, ali je nekako konstatovao da čak i u nekim tragičnim situacijama za ovu našu državu i za društvo, kad smo bili bombardovani, znate, kao dobra posledica toga, mi smo 9 meseci posle toga imali jedan blagi priraštaj. Je bilo? Pa jeste, i mi smo se radovali tom. Pa znate, kažu da i one faze kada je bilo ono struje, kada nije bilo se par, nepar, je bilo na neki način. Ajde možda da na neki način... Doktore, ne znam da gasimo ljudima struju, ali da možemo da gasimo program na taj način. Ne da gasimo, nego da se prilagodi program toj akciji. Vi sad u eri svega ono što vam se dešava, internet, televizija, štampa, problemi na poslu, problemi kući, vi skoro da niste posvećeni jedno drugom. Retko ko od mladih parova, bračnih ili onih drugih, nije bitno, uveče se jedne popije čašu vina, večera zajedno popriča. Pa to vino iz Smedereva da nam dođe na domaće, zdravo vino, nezagađeno. I svako treba da krene od sebe. A devojke da gacaju u onim burićima, pa ja. Možete vi da pričate recimo o natalitetu, da niste na ličnom primjeru radili dobro. Pa nisam ja gacao vino, ali volim da ga popijem. Aj, doktore, da se nazove akcija Sad za ljubav, sad protiv bele kuge. A da, nešto konkretno... Pa makar... A da vam kažem nešto, možda sad ovo... Ja se šalim, ali si ne šalim. Ali veruj, Neša, evo mi smo i na ti dugo. Ovo izgleda kao vid šale, ali verujte mi, ovo je ozbiljan problem. Kad bi ovi malo manje smanjili smrt, kad bi malo manje gledali seču glava na televiziji, pa ko da vodi ljubav kad tamo prikaže onoga kako konje nekoga? Pa ko da vodi? Ja sa strašnom blagonaklonošću gledam emisiju kojima se pomaže tim porodicama koji imaju 4-5 recima na sinu. I to je posebno priča. To su fine emisije koje su onako afirmativne. Znate, vi pričali smo učiteljicama neke zapuštene škole po unutrašnjoj Srbiji koji imaju 1 do 2 učenika. Te učiteljice koje putuju po 15-20 minuta od mesta da ih autobus ostavi. Vrlo sam skoro emisiju kod tog kruga. Divna jedna emisija u kojoj ona 3 sata putuje da bi imala nastavu sa jednim učenikom. Znate, i po snegu, i po kiši, i po vetru, i po mećavi. I taj učenik dođe i on putuje 3 kilometra, ide kroz neko bespuće. Ide. Često u mraku, znate, zimi se, skrati dan, vukovi zavijaju. Znate, postigne uspeh i uspe negde u životu. I vi sad imate paradoks neko kome je škola ispred nosa. Neće da idu u školu. Ma neće da idu u školu. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan iz sunčanog Novog Sada, ćuk Zorke za 2 momka, tako pozitivna. Pa kako ste, momci? Koga pitate prvo? Pitamo Bojicu. Evo, doktor ima prednost. Pa hvala za to, hvala za to. Doktore, ja vas volim što radite na deci. Ja stalno govorim i mojoj i tuđoj deci i vama u programu, vaka stara, ja bi rodila, a oni neće. Neće. Znate čega se oni drže? Ne. Kaže, ljubav opija, a rakija je jeftinija. Ajde. E, Boga mi. Tako je, nažalost, danas većina mladih... Šta mi kažete, gospodin Ćuk? Molim srce. Za tu ideju da programi sat vremena emituju divnu muziku, da ne puštuju ni ove loše vesti i da na taj način dobijemo sat za ljubav, sat protiv bele kuge. Šta vi kažete? Pa nešto, ja to upražnjavam. Znači, ja sebi nađem muzikicu, pogasim sve i znači Ćuk je moj i niči više. Pa vi to znači... Pa meni je žao mladi kako ne znaju uživati u ljubavi, u seksu, u rađanju. Ma u svemu. Pa mislim, ne znam, ja nemam nešto reći šta je s tom omladinom. Da li ovaj NATO njih zatrovo? Da li oni nemaju apsolutno nikakve senzore u sebi, ja ne znam šta je to, brate. Pa ja 61 godinu, znači ja god imam 25, uvek svog Ćuka poljubim, pomazim, pa eto kad moram lajati, počet samo se, jel? A mladima to ne pada na pamet, šta je to? Pa evo sad ćemo da čujemo, ali hvala vama što ste se javili, puno pozdrava Novosađankama, pre svega, znači vama. I svim Novosađanima manje više, ali vama sigurno Novosađanke su posebno poznate po lepoti. Pa gde su tu sa ta deca, mislim, ne mogu da... Ajde o tom potom. Hvala vam puno što ste se javili u svakom slučaju. Izgleda, doktore,
da ćemo sada morati da, da, ne da ćemo morati, nego da želimo da pogledamo izveštaj o vremenu, vremensku prognozu, onda se vraćamo ovaj, u studio, ali ćemo morati to, što ćemo morati, to je da ove nastavke gledamo već sljedeći put, drugi deo, pa ako stignemo i treći, ako ne, u trećoj epizodi će biti sigurno. Bavimo se mi životom. U Srbiji danas jutro sveže, ponegde kratkotrajna magla. Tokom dana pretežno sunčano, vetar će biti slab, uglavnom severni. Jutarnja temperatura od 6 do 11, najviša dnevna od 20 do 22 stepena. Sutra jutro mestimično maglovito, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab jugozapadni, ujutru temperatura od 7 do 12, tokom dana od 22 do 25 stepeni. Za koji stepen viša temperatura biće i u petak. Jutro mestimično maglovito, dan pretežno sunčan i topao. Porast temperature i lepše vreme očekujemo i za dane vikenda. Jutra će biti mestimično maglovita, a dan pretežno sunčan i topao. Vetar slab jugozapadni. Jutarnja temperatura biće od 8 do 14, najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda za narednih 5 dana, tačnije od 2. oktobra do 6. oktobra, vreme će biti pretežno oblačno, malo svežije i mestimično sa kišom. Lepo vreme, ljude, mami napolje, a loše to, uslovno rečeno loše vreme, svaki dan je lepo, stvari, ali ovo malo kad kišica, pa nećete bolju romantiku, jel da, doktore? Pa to je apropo onog, da u svemu lošem mi hoćemo da vidimo loše. Pa ja i u kiši, i u snegu, i u loše vremenu vidim nešto dobro za ovu našu lepu priču. A da se zakolimo, gospođe Ćuk, onako, daje šlagvor, daje tu neku energiju koju mi, plašim se, koja nam fali, koja nam treba. Divna je emisija, prvo što zahvaljujem se za ovu divnu kafu koju pijem. Je da dobro? Puno naših gledateljki iz Republike Srpske, posebno mi je drago kada njih čujem. Emisija, znate, ja iskreno volim da dođem u ovu emisiju zato što ovo o čemu pričam, ja iskreno verujem u to. Ja mislim da nijednu stvar, ako ne radite iskreno, obivam se o glavu. Tači. Iz ličnog primjera, svi oni koji me znaju, znaju koliko ja i polažem i na popitanju nataliteta, da se baš sad ne hvalim time, ali ja sam ubeđen da kada vam se sve u životu desi, i lepo i ružno, život nekako nosi i lepe i ružne trenutke, osjećaj da to prenosite na neko manje biće koje zavisi od vas. Znate, skoro čitam jednu divnu knjigu koja je žena koja je sve ostvarena po svakom pitanju. Ovo čemu je divna letrika iz Smedereva rekla, ostvarila se kao službenik. Ne, i kao službenik. I onda u jednom trenutku shvatila da je to toliko beznačajna stvar. To što je bila u jednom trenutku jedna velika zvezda i što je zaradila ogromne pare i što je to, te pare na kraju i potrošila. I onda je rekla, strašno je to što sam posle svega shvatila šta je suština. I znate, ajde da ne otvaramo velike teme. Naše ambulante su otvorene za sve one koji imaju želju i koji imaju nasušnu potrebu za potomstvo. Znate, svaki treći, četvrti bračni par već ima problem. Mi sad, treba budemo iskreni, imamo jednu kategoriju našeg stanovništva, mladog stanovništva, o kome je gospođa Ćuk Dino rekla, koja i neće. Ali znate, mi imamo jednu, i to je ozbiljan sad problem, imamo jednu ogromnu kategoriju mladog stanovništva koja i hoće, a ne može. Znate, sve paradoksalno je da onda priča o abortusima je, ja mislim da niko intiman, niko ko veruje u to što priča, nije za abortus. Znate, sad skoro da se graniči sa zdravim razumom, da vi u ovakvoj situaciji trebate da pričate o tome da li žena ima pravo na abortus, da li žena ima pravo da prekine. Idete sada na jedan panel, na jednu diskusiju gdje ćete to javno da kažete, ja mogu da kažem. Upravo zbog toga što verujem u ovo što pričam. U 12 sati, tako, bit će nastavljeno.
Ja to javno pričam, ovo što vrlo mi je bitno da je ovo sve nekako kod vas krenulo i da je to dobio neki zajmac mnogo širi nego što smo možda i očekivali. Kao što je po pitanju uvođenja zdravstvenog vaspitanja u škole, mnogi sada hoće da čuje ovo o čemu je... Ali, doktore, nastavljamo vrlo brzo. Sada nam stiže baš iz Republike Srpske, iz Ugljevika, gospodin Vasilije Perić, načelnik te opštine, pa ćemo pitati njega kakva je to situacija i kad je bela kuga u pitanju. A sada vesti.